Da li bi se prijavila za Euroviziju? Ja bi bila član Harem Girls. Jo, kud mi dade ove papire ovako da čitam? Da imam, ne bi to rekla javno nikad. A i nema. To neću da pustim. Ćao ljudi, nedavno sam vam tražila da mi postavite pitanja. Najzanimljivija pitanja koja vas zanimaju vezano za mene i ja ću u današnjoj epizodi, prvoj epizodi Seka Kesta da vam odgovorim na vaše pitanje. Šta si rekla da nikada nećeš obući, a obukla si? Body, ono kao one gaće, kao. A to se desilo jednom, a haljinu smo zaboravili. Da li si ikad bila u Novom Pazaru i da li si probala novopazarska jela? Bila sam u Novom Pazaru više puta, probala sam mantije. Mislim, mantije su najpopularnije i moram priznati da su dobrog ukusa. Pitanje za gospođetinu Svetlana Aleksić, kad će da objavi termin za BG Arenu? Ja sam trenutno u pregovoru i tačnije dogovoru sa svojim menadžmentom i bit ćete uskoro obavešteni, ali svakako da Beogradska arena se planira za kraj ove godine. Kakvu muziku najviše volim da slušam privatno? Pa iskreno ja slušam sve, ja pustim radio i slušam sve što naiđe na radiju, ali kada se opuštam volim da slušam neki onako sporiji džez. Da li si ikada pala sa bine na koncertu i da li ti je to bio veliki blam? Nikad se nije desilo da padnem. Čak i kad sam imala neke ogromne potpetice i rekla sam danas ako ne padnem, ja sam kralj. Ne bih smatrala da je to neki veliki blam zato što, kako da kažem, mislim, padnete na bini, Brena je pala, pa je to danas epohalan snimak i ljudi to gledaju sa oduševljenjem, a ne ismejavaju. Tako da i da padnem ne bih ništa videla, nikakav problem u tome, zaista. Zašto ne pevaš sve nove pesme na nastupima? Pa zato što je prosto nemoguće opevati sve i nove, a i stare pesme. Nastup traje otprilike 2 sata, a ja imam skoro pa 9 albuma, tako da je to zaista nemoguće. Veoma često ja to menjam, neke pesme izbacim, neke dodam, ali šta je tu je. Kako su ti koke? Evo, možete da čujete u koke, ne znam da se čuju u pozadini. I da li redovno nose jaja? Koke su sjajno, koke redovno nose jaja, imamo i male piliće, tako da je sa kokoškama sve u redu. Na koga ti govore da ličiš? Najviše mi govore da ličim na Evu Mendes. To je do sada bilo najviše. Da li si ikada razmišljala da svoje fanove pokažeš u spotu? Pa i moji fanovi su bili u spotu Aspirin, još nekoliko spotova i ja mislim sam ja među prvima to radila davnih 2000 i neke godine. Kada bi mogla da živiš jedan dan kao neko drugi, ko bi to bio? Ja izuzetno volim svoj život i volim kako se ja osjećam u svojoj teži. Tako da bih opet birala Seku Aleksić. Tvoju pesmu najmanje voliš da izvodiš? Recimo pesma Balkan, zato što sam je mnogo puta u životu izvodila i ovde mi je pesma Balkan, ali pevam je na nastupima.